prvo nisi preboleo me, drugo i da jesi briga me, potrebića za najlepši stav. Niti ovo laka pesma, a i mnogo je skupa, tako da ovaj, treba je otpevati. Kad se radila tak tam, tam, da, tam, pucali smo mi ce, jes. Što se mene tiče, odlično. Bravo. Jeste nacrtali obrvice kao Pavarotti? Nisam, ali kilaža tu. To je ima čovjek, prosto ima bitno. Gabarit. Nikad nije kasno. Nedelja u 21. Na prvoj.